Meni je zadovoljstvo da vam kažem da smo ovu godinu, iako je bila izborna godina, iskoristili na najbolji mogući način. Uspjeli smo da dodijeljena sredstva iz Puteva Srbije donesemo do Prirodu, da napravimo, po meni, vrlo bitna putna pravca, jer da to republički putevi, ali je za od interesa, ogromnog interesa naših stanovništva Prirode. Bez komunikacije nema? Ne, ne. Kad to kažem, mislim na ovaj putni pravac smo radili od Stoposke petlje do izlaza sela Crnova, znači do Krmdora, to skretanje za desu preko za Mirkovac, tu planiramo da, zahvaljujući dobro vlade Republike Srbije, uradimo onaj put od 16 km do Jabloško ništa, što je vrlo interesantno. Ovaj prvi deo je završen. Od toga mi interes za opštinu. Prvi deo je završen, sad se postavlja signalizacija, ono što je obeležen put, izuzetno dobro put, dobro pravac. Ovo što ste rekli, kad bi se probili do Jabučkog ravništa, jer se razmišlja o tome, jer to već opipljivo? Jeste, mi imamo obećanje od ministarske prošle godine obećanje, da će sledeće godine da se pomoći da se radi. Trasa napravljena, znači probijena trasa. Mnogo toga, bahnuo sam s ruku, mnogo toga smo uradili, znači ogromno sredstvo smo potrošili, Republike plati da sam 90 miliona pre par godina, samo taj idejni projekat je urađen. Počeli se da se radi taj generalni projekat, znači pravi projekat, nešto se stalo. Po mom se znam i to radili komunalac iz Niša, ali imamo obećanje da će to biti nastavljeno, da će to da uradimo, što stvarno od ogromnog interesa za razvoj turizma na Staroj Planini što se tiče grada Pirot. Gde bi išao taj put? Od Mirkovaca preko desno, to je put, kažu svi stručnjaci da je najbolji putni pravac, sunčana strana, lako zadržavanje. Ja sam video maketu puta i jedno impozantno delo koje sam to vidio. To je najbliži put za nas Piroćance do Mižara. Širina tog puta je bila oko 9 metara, tu vidiš tu kanali gde bi bili daleko od gasovoda, što se planira za velike turističke centre. Onda Pirota, da vam slikovito prikaže, ko zna, kad stignemo do Balta Berilovac, odavde sad krećemo sa ovim putem, mi bi bili na Jabučkom ništa. Koliko kratimo? Mi ovako idemo preko... Jedno 35 km, 25 km, prije se krati, normalno, mi je to samo u kilometraži, tamo je veliki uspon. Znate kakve zime kad padne sneg, to je teško doći gore da dođe više do hotela. Ovako bi bilo idealno, normalno da i sve turistički centri traže da ima više pravaca, to se tiče dostupa turističkim centrima. Republika je izabrala ovaj putni pravac, to je prošlo, vlada Republike Srbije to usvojila, prosto je plan Stara Planina prošla, mi smo usvojili ovde na našoj skupštini i samo očekujemo sada investitor, to kad kaže investitor da ministarstvo trgovine i turizma i vlada Republike Srbije nastavite da radi. Da, ovo je vest, ja bih rekao da je ovo udarna vest. Recite, rekli ste projekat postoji. Da li postoji raspoloženje u vladi Srbije, koliko bi to para bilo i kada bi Piroćanci mogli kraćim putem, svojim putem do Jabučkog ravništa? Pa mi smo, ja vam ponovo kažem, mi smo taj pred jednog 10. godine usvojili taj prostorni plan Stare Planine, to je vlada Srbije usvojila. Počinjene se govori o Staroj Planini, što mi je drago, sad u pozitivnom kontekstu. I mi smo imali to neprijatno da pojedini naši ministri su govorili o Pirotu i Staroj Planini kao da je to, ne znam, nešto najgore na svetu, a ja tvrdim to je nešto najlepše na svetu. Ko nije bio gore, on ne zna šta je to što je Stara Planina, to je nešto jednostavno impozantno planina koje jednostavno svojom lepotom krasi. I nama je zadovoljstvo da počinju ponovo da pričaju u pozitivnom svetu o Staroj Planini, da se počinju se priča da ćemo na Jabučkom ništa da gradimo još hotela, što bi izuzetno drago. Kad to kažem... Što bi sve bilo na našoj teritoriji. Apsolutno, sa naše strane, što meni drago je da će ti hoteli posjeti dosta radne snage. Znamo da je koji je problem sa radnom snagom, sa radnom snagom znamo da bi to jednostavno bilo i opšti interes, interes društva, a naš pričanac. Sad moram da vas pitam, obično novinari malo zakeruju, ako bi sve išlo onako kako mi želimo, kada bi mogli da očekujemo da eventualno sve bude završeno do Jabučkog ravništa? Kako vi proseljujete raspoloženje? Pa pre par meseci ministarka je rekla da je u planu da će sledeće godine početi da radi taj putni pravac. Ja sam to čuo na televiziji, čuo sam kad je izjavila da
je taj putni pravac preko Mirkovaca vrlo interesantan. Normalno tu, i mi to tvrdimo, godinama tvrdimo da je to najbolji putni pravac i da je najbliži putni pravac do Stare Pajine. Kad kažem Stara Pajina, Stara Pajina, taj deo Jabučka je ništa. Da. Stara Pajina je 70% teritorija našeg, u ranije opštine sad gleda Pirota. Tako da mi stvarno... Ne, ali ovo je istorijska stvar ako bi se izašlo tako. I ja očekujem, to je dužina jednog, kako ja znam, 17 km, probijena je trasa, znači mi smo to probili. Jer ranije smo koristili auto, smo išli gore, međutim, pošto nije to dovršeno, nije na one kanale. I našli su strujne kablove, koliko se sećam, vodili. To je preko Temske gore išli. A gore, tako, da. Ne, i strujne kablove, ja i telefonske kablove su išli. Da. Strujne kablove su išli preko Topoga dola. Da. Topli dola, pa onda iza Daskovaca gore do... Gore smo napravili jednu centralu, trafostanicu zapravo, i to je s naše strane Pirotske. Ali ako ovo uspemo da radimo, to je jedna početna faza za radovi našeg dela Stare Pajine, kad kajem, to je našeg dela, ja to mislim, Zavojsko jezero, to je jedna biser lepote, jedno bogatstvo za sve građane naše opštine, onda mislim da je gore za Bratkovu stranu, za Vrtibom, to je nešto što stvarno... To je bogatstvo za Srbiju, ne samo za nas. To je za Evropu bogatstvo. Da. Samo da vas pitam, da li postoji neka procena, moramo parama, da li postoji neka procena koliko bi taj projekat koštao? Pa to puno košta, da vam kažem, da ja ponovno... Pretpostavljam da je to bio i najveći problem do sada. Pričamo o milionima, znate šta, kad se pravi generalni urbanistički plan, pa ili kad se pravi projekat neki za put, tu se uračunavaju oduzimanje onih imovina, to sve plaćanje, što treba platiti prema licima, privatnim licima, onda ja kad pričam, ponovo kažem, kilometar asfalta košta od 5 pa do 15 miliona, da visi. Da, puta kilometara. Da, puta kilometara, onda sve je jasno. Gore bi bilo, i ono što sam ja vidio, vrlo širok, malo magistrala, jedna koja bi povezivala ovaj regionalni put gore sa turističkim centrom, i oni su u planu, a stvarno sam vidio da gore, malo pre sam rekao, iskopaju kanale, s jedne strane da bi stavljeno gasovod, telefonske kablove, sve onda ide pod zemlju kao što se rade svuda u turističkim centrima u svetu i Europi. Tako da je stvarno, vam kažem, ako to bude krenulo, a ja sam optimista, jer što bi neko radio, uložio toliko para, napravimo idejni plan i onda se stane, ja razumijem, stane se zbog novca. Imali smo ove nedaće što smo imali, poplave, onda sve ostalo što se dešavalo u Srbiji, to je već prošlo, počinjemo polako da se konsolidujemo i ja ne vidim razloga da to ne bi odradili, da to interesu svih nas, interesu Srbije, a normalno interesu građana opštine. Koliko je bilo kilometara, sad ja pitam kao da je gotovo od radosti, pitam, koliko bi bilo kilometara Pirot i Jabučko ravnište? Oko 40 km, otprilike 20, tako 40 km. Što je, ja isto... Za 30 minuta smo na Mičaru. Na pola, da, na pola sada na Jabučko ravnište, što je stvarno jedna pogodnost koja bi normalno dovela do toga da i strani turisti dolaze. Svjedoci smo toga da najviše turista dolazi iz Bugarske na Stare Pajine, kod nas na Jabučko ravnište. Ja sam tamo na Tisarovi, svakog dana vidim malo tako neka kolona sa bugarskim tablicama, idu gore, naročito petak posle podne, vraćaju se u nedelju uveče. Ne bi išli preko Kalne, išli bi ovdje. Ne, pa sve bi išlo gore. Onda bi Temska, taj deo Temska bi bio vjerojatno politički centar, Cerova. Oživio bi taj kraj. A za Mirkovci da ne pričam. Da. Boga mi, rekli ste jednu vest koju ćemo mi staviti na prvu stranu. To je prvo što sam teo da vas pitam. Drugo, u kojoj fazi je ovo što se radi prema ponovu? Pa mi smo bili zajedno sa vama i vašom radom. Videli ste da se to radi vrlo ozbiljno, vrlo kvalitetno. Počelo je sa asfaltiranjem od ozgo i to se već radi. I meni je zadovoljstvo da ćemo i uskoro da imamo jednu saobraćajnicu dužinu 7,5 km koja je bila u takvom stanju da nije za priču. Ja ne mogu da izaberem reći da bih rekao nešto da to opišem. I vi ste svedoci sami bili toga. Uspeli smo da preko puta do Srbije, malo pre sam, na početku razgovora sam rekao i obećanja koje smo imali od direktora puta do Srbije, da to svaka čast, mislim, ja ponovo koristim priliku da se zahvalim svim onima koji su učestvovali da se ovo desi kod nas. I izvođačima, i putevima Srbije, i resornom ministarstvu, svima oni koji su dozvolili da novac dođe ovdje kod nas. Kada očekujete da budu radovi završeni? Ja očekujem za 10 dana to bude sve gotovo. Bravo.